Jaša. Bom izsilil od nek še en aplavz za tebe na koncu kot za organizatorja. Lep pozdrav sem skupaj tudi v mojem imenu. Jaz sem Erik Valenčič, novinar nacionalne televizije. Medva z Borisom sva se nekako tako dogovorila, da zdaj, ko sledi diskusija, bi jaz imel na kratko, na začetku, eno dobronamerno kritiko ravno kar videnega filma, na kar bi mu zastavil ene par vprašanj, ki naj vodijo predvsem k temu, da se seveda tudi vi iz publike aktivirate in če imamo že režiserja tukaj, da mu zastavite kakršnakoli vprašanja, ki vas zanimajo, ki so se vam odprla ob gledanju tega filma. Zdaj, kar se samega mojega kratkega uvoda tiče, ne samo dvojka, tudi prvi del Težina lanca, skratka, v mojem, po mom mišljenju, vidiš, ono, družimo se previše, ono, pričam srpski više nego slovenski, ali dobro, ok. Po mom mnenju, sta oba dva filma zelo pomembna dokumenta našega časa, naše polpretekle zgodovine in naše družbe. Mišljeno naše družbe ne samo naših nekih skupnih nekdaj prostorov, ampak tudi svetovnih razmer samih, kot je tudi film prikazal. Mi moramo vedeti nekaj, da pač predvsem nam na Zahodu, oziroma mi na Zahodu nimamo neke koherentne zgodovine. Imamo uradno verzijo, zelo popisano, ampak iz te uradne verzije priročno, zelo primročno manjkajo nekatere zgodovinske resnice, ki apsolutno seveda ne grejo v prid obstoječega neoliberalnega kapitalističnega sistema, imperija, nad katerim sonce ne bi smelo nikoli zaiti. Pa vzemimo samo par primerov, da ne bomo tu opletali z nekimi abstrakcijami. Pa začnimo recimo z belgijskim kraljem Leopoldom II. Vladal je na koncu 19. stoletja, na začetku 20. stoletja. Za časa njegove vladevine je Belgija imela v osrčju Afrike na ozemlju današnje demokratične republike Kongo svojo kolonijo. Zaradi zelo brutalnega, kolonialnega, v osnovi kapitalističnega izkoriščanja je bilo v tistem času pobitih ali pa so umrli zaradi eksploatacije med 10 in 15 milijonov ljudi, jasno Afričanov. Nihče temu nikoli ni rekel holokaust, nimamo svetovnih dni, s katerimi bi obeležili ta zločin, ker pač enostavno se podrazumeva, da se ob nekih zločinih proti človečnosti, ki so bili storjeni v imenu kapitalizma, pač ni spodobno govoriti, kritizirati. Lahko seveda rečete, ok, dobro, to je bilo 120 let nazaj, pa ne boste imeli prav. Demokratična republika Kongo je med letoma 1996 in 2003 šla skozi dve zelo brutalni državljanski vojni, ki sta bili samo na videz državljanski. Umešane so bile vse regionalne sile in po dokumentih Združenih narodov tudi 85 svetovnih mednarodnih korporacij z področja rudarstva, elektronike, mobilne telefonije in tako naprej. Zaradi teh 85 korporacij se je ta vojna lahko nadaljevala, ker so te korporacije dobavljale orožje različnim paravojaškim in vojaškim skupinam v zameno za diamante, redke surovine in tako naprej. Ubitih je bilo 5 do 6 milijonov ljudi, spet nikoli rečeno holokaust. Zanimivo je to, da so se v imenu demokracije, in da se to še vedno dogaja, da se v imenu demokracije svobodne trgovine, torej neoliberalnega kapitalističnega sistema, uvajajo diktature, rušijo demokratično izvoljene oblasti, sledijo tuje okupacije in seveda vojne. In to je matrica naše dobe, nekaj, kar smo podedovali iz 20. stoletja. In če vam postrežem samo še par podatkov, tri, vsako leto spet po podatkih Združenih narodov zaradi lakote in lahko zdravljivih bolezni umre več kot 3 milijone otrok mlajših od 5 let. In temu mi o tem nikoli praktično ne slišimo nič. Kako pride do tega, da umirajo v tolikšnem številu? Leta 2013 so vodilne finančne institucije in banke zaslužile nepredstavljive vsote denarja s špekulacijami, svetovnimi cenami hrane. V istem letu se je število ljudi, ki stradajo in umirajo od lakote, povečalo za 40 milijonov. Že to je sam po sebi razlog, da bi uvedli nazaj giljotino. Po zadnjem, in to je ta zadnji podatek, ki bi ga rad delil z vami, zadnje, oziroma eno od najnovejših poročil Oxfama, to je mednarodna mreža človekoljubnih organizacij iz celega sveta,
Oxfam v svojem januarskem poročilu iz letošnjega leta navaja, da če se bodo obstoječi trendi koncentracije kapitala v svetu nadaljevali, bomo naslednje leto, leta 2016, dobili sledečo stvar. Zgornji odstotek najbogatejših ljudi bo imel v svojih rokah več kot polovico svetovnega bogatstva. To se da povedati tudi drugače. 1% bo imel več bogatstva, kot preostalih 99% človeštva. Skratka, ni dovolj kletvic, niti besed v katerekoli slovarju, s katerimi bi se dalo ponazoriti, kako nenormalna je ta situacija. In jaz vam lahko povem samo kot novinar, kako zelo težko je, ko jaz poskušam recimo na svoji televiziji narediti neke poglobljene prispevke na te teme. Imam pa na voljo samo materiali svetovnih agencij, Reuters, Associated Press, Asian Fronts Press in tako naprej, European Broadcasting Union. In nikoli ne boš dobil v teh arhivih, oziroma v tem video materialu, ki nam ga dajo, ne boš dobil kritičnih izjav na pač obstoječi svet. Človek bi pomislil, da bodo tovrstne novice prednjačile, da se bodo mediji s tem ukvarjali, da se bodo politiki v končni fazi s tem ukvarjali, da se bodo nego s tem ukvarjali. In ne moreš dobiti niti izjav, s katerimi bi ti lahko nazorno pokazal na neke probleme. Izjave, ki ste jih videli v filmu, ki jih je posnel Boris, Karla Del Ponte, Noam Chomsky in vsi ostali, teh izjav svetovne agencije ne ponujajo in ne servirajo. So 4 in kontrolirajo več kot 90% vseh mednarodnih novic. Tako zelo porazne so te stvari. Zaključil bi samo s tem stavkom. Zdi se mi resnično paradoksalno, milo rečeno, da živimo v razcvetu informacijske tehnologije, hkrati pa korakamo naokoli v temi. In ravno prispevki, kakršen je Borisov, in so seveda številni tudi drugi, njih pa spet toliko veliko, so tako zelo pomembni, da nam nekako poskušajo osvetliti to temo. A sad da idemo na pitanja. Ti znaš, o čemu sem jaz sad pričal, nešto smo i prije govorili oko toga. Da, da. Ajde, dobro, pričat ćemo o Srbiji i o nekim stvarima vezanih u Srbiju iz tvoj film, ali ajde na početku recimo neko malo opšte pitanje, ali dobro, nije jednostavno. Recimo, ja ne znam da li postoji kod vas u Srbiji, znam da postoji ovdje u Sloveniji i doduše u nekim drugim evropskim zemaljama. Imaš tu neku priču, ljudi se svađaju, uglavnom političari, ono, ko je pobio više ljudi u 20. veku? Da li je to bio nacifašizam ili pak komunizam? Sad, verovatno znate, to je neka jako izduvana priča, ali ja to postoji. Pa kad već postoji pitanje, znači ko? Ili nacifašizam ili komunizam, ja bi odgovorio recimo neoliberalni kapitalizam. Pobio najviše ljudi ili pak barem to da se stavi neoliberalni kapitalizam uza te dvije ideologije u čije ime pobijani su milijuni ljudi i milijuni više još trpili zbog toga. Pa recimo tvoje mišljenje. Pa da, to je vrlo zanimljiva teza. Naime, ako pogledamo nacifašizam i komunizam, on je uglavnom opstojao, odnosno postojao tokom 20. veka u diktaturama, dok se neoliberalni kapitalizam mahom vezuje za demokratiju i za ideju o demokratiji. Ali ako pogledamo recimo početke neoliberalizma u Čileu, vrlo zanimljivo je da ti studenti koji su izučavali ekonomiju na Čikaškom ekonomskom fakultetu pod okriljem Miltona Friedmana. Oni kada su se vratili u Čile, oni su tada pokušavali da u demokratskom procesu svoje ideje iznesu i da pokušaju da ubede građane da je to za njih najbolje. I njihove ideje su doživjele neviđeni poraz na demokratskim izborima, pogotovo kada je levo orijentisan Salvador Allende pobedio na izborima i samim tim zakopao sve njihove pokušaje da uvedu neoliberalni model u Čile. Međutim, šta se desilo sa svrgavanjem Salvadora Allende u krvavom puču i dovođenjem Augusto Pinoča na vlast, oni su tek tada u nedemokratskom diskursu u jednoj surovoj diktaturi dobili priliku da sprovode svoju ekonomiju. U filmu je navedeno da su na hiljade ljudi ubijene, desetine hiljada zarobljeni u koncentracionim logorima. Kada kažemo reč koncentracijni logor u današnje vreme, uglavnom to asociramo sa nacističkom Nemačkom, ali i Argentina, i Čile ih imao, pa kasnije, nažalost, i Argentina i druge države u Južnoj Americi koje su
takođe sprovodila taj neoliberalni model, a ono što je isto jako zanimljivo da se kaže da je Augusto Pinoče, diktator Čila, napisao jedno pismo gospođe Margaret Thatcher još pre nego što je ona postala premijer Velike Britanije, u kojoj je on naveo da bi Velika Britanija mogla da sprovodi mere koje je sprovodio i Augusto Pinoče u Čilu. I ono što je jako zanimljivo da je Margaret Thatcher njemu odgovorila na to pismo, napisavši da bi bilo to jako lepo i da ona to sve podržava, te ekonomske mere, a i da, nažalost, tako nešto ne bi bilo moguće u demokratiji kakva to stoji u Velikoj Britaniji. Dakle, čak i Margaret Thatcher je vezivala neoliberalizam tada sa nedemokratskim sistemima poput diktature, samo da bi kasnije, naravno, shvatila da je mogla da iskoristi jedno ratno stanje na Falklandskim ostrovima, za koje Britanci mnogi nisu ni čuli, niti znaju gde su, ali je pumpanje patriotizma i osjećaja ratnog stanja, koje u Britaniji faktički nije ni postojalo, uspjela da progura neoliberalne mere. I svakako da je ogroman broj ljudi stradao u Čile, u Argentini, jer u početku, naravno, mnogi su se bunili protiv neoliberalnog ekonomskog modela, oni su ubijani. U Argentini postoji jedan čitav pokret koji zahteva da se otkrije šta se desilo sa nestalima. Oni su, recimo, i trudnice u Argentini držali zatvoreni, onda su ih puštali da prežive kako bi njihove deca bila poslata u određene porodice za indoktrinaciju. Ima jedan sjajan dokumentarni film isto na tu temu. Tako da, tu su bila jeziva zverstva koje bi neko možda kad bi samo čuo šta se to dešavalo, bez informacije o tome gde je to ili u kom vremenskom periodu, svakako bi rekao, o, pa to je sigurno za vreme Hitlera bilo. Ne, to je bilo za vreme tih diktatora koji su sprovodili neoliberalnu ekonomsku politiku. To nije slučaj samo sa Južnom Amerikom. I takođe, ajde, nećemo da govorimo samo o tim zverskim načinima ubijanja, možemo da govorimo i o ljudima koji su sami sebe ubili zato što su ostali bez posla i bez ikakve nade da prežive, zato što su mnoge fabrike i po zapadnom svetu zatvarane samo da bi se posle selile u zemlje jugoistoka Azije i tako dalje, ili u Meksiko i slično. Tako da, zaista cena uvođenja neoliberalizma u 20. veku je bila katastrofalna po mnoge ljude širom sveta i vidimo da i dan danas, evo, kao što smo mogli vidjeti u Makedoniji, se ljudi ubijaju i to je samo nastavak jednog trenda gde ljudi padaju u apatiju, ne vide izlaz iz te situacije i svakako bi se mogu složiti da neoliberalni kapitalizam tokom 20. veka je odneo više žrtva, možda ne na tako očigledan način kao što je to slučaj sa fašizmom i sa komunizmom, ali svakako je ostavio jedan trajni trag na čovečanstvo i jednu, rekao bih, ružnu mrlju. I mi uopšte mislim, stvarno kao društvo, recimo mi na zapadu, takozvanom, ni ne razmišljamo o tim okvirima da jesu bili počinjeni strašni zločini, znači ono, po čitavom svijetu. Pa i ovdje u Sloveniji ljudi se ubijaju. Grčka, recimo, famosni primjer zbog toga svih tih stvari. Nešto što, znači, još uvijek traje i trajaće, očigledno još neko vreme. Ali pritom isti ti ljudi, ono koji vode taj, ajde, nazovimo ga svjetski poredak, znači, pričamo tu u najbitnijim financijskim institucijama, recimo, i tako to. Nama više vlada Evropska centralna banka u Sloveniji nego naša vlast. Ne znam da li ste svjesni toga. Ali, molim? Tri pijačni im stave. Smo međunarodnim institucijama predali suverenost. E, da. Ali, ako može, samo. Ali i u isto vrijeme, ti isti moćnici nama kažu, pa nema alternative. Nema alternative. Znači, to je to. Nema alternative. To meni baš zvuči ono, jako diktatorski. Znači, nema alternative, to je to sad. Pa to je svakako logika kojom su se služili i diktatori za vreme i fašizma i komunizma, ako malo bolje razmislimo, i oni su tvrdili da za njihovu ideologiju nema alternative i to mene podsjeća, nažalost, na taj način vladanja. I tu bi se svakako složio da alternativa se skriva na neki način, da se predstavlja kao nešto što nije poželjno, a ja bih uvek u toj situaciji rekao da mi svakako biramo političare da bi nam dali više alternativa.
da bi nam rekli da kada nešto nije u korist interesa naše zemlje, da onda su oni tu da nas spase, ne da kažu alternative nema, dakle u Srbiji recimo je ta floskula da Evropska unija nema alternativu vrlo korisna, jer za svaku meru koja je štetna po interese Srbije, a koju zahteva Evropska unija, političari ne pokušavaju da možda pregovorom dođu do nekog boljeg dila, nego odmah kažu građanima nema alternative i onda na taj način građani to, nažalost, prihvataju. A meni je bilo jako smiješno, 2003. Znači, mi smo upali u Evropsku uniju 2004. Imali referendum i prije referenduma, znači, naši političari, najviše Dimitrij Rupel bio je ministar za spoljne poslove, on je nama kao društvu govorio 2003. mi moramo da idemo u Evropu. Znači, ono, do 2004. bili smo očigledno Azija, ne znam šta, ono, tamo Severna Afrika, razumiješ? Znači, bukvalno idiotizmi. Ali dobro, mislim, mi smo sad u Evropskoj uniji, šta, 11 godina, a nema puno slavlja oko toga, ali barem su ljudi svjesni da nama ne vladaju naše političke elite, da o nama, o našoj sudbini, kad kažemo našoj, mislim, našoj, odlučuju u Briselu, odlučuju neke institucije koje nisu bile, koje nisu demokratske, ni ne trebaju da budu, ali zašto se prave, razumeš? Ali recimo, svjesni. A šta recimo, kako razmišljaju u Srbiji, kako razmišlja stanovništvo, ko vlada Srbiji izvana? Ima jedna zanimljiva TV emisija, odnosno bila je jedna zanimljiva TV emisija u Srbiji, zove se Bela lađa. I glavni lik u toj emisiji je Srećko Šojić, koliko ste mogli da vidite, ovaj, kako i pleše i kako govori onako sa onim tipičnim južnosrbijanskim akcentom. I on je bio glavni lik u toj seriji, zapravo i sad kao neko ko je, ako ste gledali film je Tesna koža, znate da je on uvek glumio tog direktora javnog preduzeća i tako dalje i njegove pustolovine, odnosno njegove avanture koje imao na tom poslu, i sada u ovoj novoj seriji on igra političara, pošto je shvatio tu više nema para gde je bio, sada je ušao u politiku gde ima para. I onda ima jedna fenomenalna epizoda kada je on shvatao da ne pokušava da dođe na vlast, ali ne može, i onda shvata da je jedan način da dođe na vlast je da se sprijatelji sa nekim zapadnim ambasadorom. Jer na taj način političari u Srbiji dolaze na vlast. I to jeste zapravo percepcija koju imaju građani Srbije, da ambasadori zapravo ne samo da postavljaju političare na vlast, već i da diktiraju politiku. Imamo jednu jako isto zanimljivu situaciju, ako pogledamo jedan raniji klip, snimak našeg aktuelnog premijera Aleksandra Vučića, koji ima inače na YouTube-u, u kojem on govori da strani ambasadori hvale vlast samo kada oni dolaze kod njih, kada vlast dolazi kod njih i sluša sve što treba da urade, i kada se sprijatelje sa njima i kada jednostavno na taj način utiču na sve što se dešava u Srbiji, jer kroz te strane ambasadore zapravo zapadne države vrše pritisak i kontrolišu Srbiju. Samo da bi recimo danas naš sadašnji premijer se sastao sa ambasadorima, zove ih svojim prijateljima i ono što kažu vrlo usko sprovodi. Tako da je zanimljivo, eto, opisao je ranije šta mora da se uradi da bi se došlo na vlast i evo on je taj način očigledno i došao na vlast. Meni je zanimljivo, recimo, Srbija je bila jedna od tih crnih ovaca, ono, međunarodne zajednice, dugo vreme zbog Miloševićevog režima, ratnog stanja i sve to. A onda je, taman posle 2000. godine, ono, odmah postala kao jedan od izvoznih artikala Srbije, tada još uvijek Jugoslavije. Jedan od najbitnijih izvoznih artikala bio je demokracija. Znači, preko Otpora i sličnih tih grupacija, naročito recimo Otpora. Otpor je bio prisutan za vreme gruzijske revolucije 2003. Ja sam bio u Gruziji 2005. kad su mi prijatelji u Tbilisiju dali majicu koja je gruzijska, nosi ime Kmara, to je bio njihov otpor. Sa istim, znači, sa istom pestu, sa istim simbolom. Pa bili su u Kirgiziji 2005. pa u Ukrajini 2004. pa u Tahriru, evo, 2011. Toliko je stvari išlo pogrešno u Srbiji poslije 2000. godine.
ali otpor je ostao izvozni artikal demokracije u neke treće zemlje. Kako to objasniti? Da, jako je zanimljivo na čemu oni baziraju svoj marketing. Ako je cilj samo da se svrgne neko, onda svakako su oni tu bili vrlo uspešni. Oni su uspeli da svrgnu Miloševića. Međutim, pričali smo pre premijere o tome da u nekim državama oni nisu uspeli da svrgnu diktatore. Tako da u onim slučajevima gde recimo nije bila zapadna podrška, kao što je recimo danas su ovi poslednjih par godina slučaj u Bahreinu gde jednostavno zapad ne želi da se svrgne tamošnji režim. Ali mislim da je bilo jako zanimljivo da se kada oni odlaze u te države koje si nabrojao i govori njima mi ćemo da vam pomognemo da svrgnete vaše diktatore, tako da im se pusti jedna anketa iz Srbije. Šta su oni stvarno postigli? Ok, svrgnuli su Miloševića, ali šta je došlo posle toga? A ako pogledam, jer anketa bi bila vrlo negativna, naravno ljudi bi rekli da nisu zadovoljni sa onim što su dobili posle promena. I u tom smislu mislim da oni mogu da uspeju, imaju uspeha u onim državama gde postoji velika zapadna podrška za promene, u smislu pre svega financija, a i u smislu svakako i informacionih informacija, špionaže i tako dalje. A s druge strane, mogu da uspiju takođe ako je cilj da se samo svrgne neko bez nekog većeg cilja da se stvarno uspostavi nešto bolje, neki bolji sistem. Jer oni to do sada nisu uspeli. Recimo, 2005. bila je revolucija i u Azerbajdžanu. No, nije bilo tamo otpora, revolucija je ugušena u krvi i nije bilo, znači, nikakvih vijesti, kao ništa se nije desilo. Zašto, recimo, uspjela revolucija... Nije bilo zato što bi im bio loš marketing. Jeste, pa bio bi. A zašto nije uspjela u Azerbejdžanu? Uspjela je, recimo, u Gruziji, uspjela u Ukrajini, barem 2004. Ono, znamo što je sad, ali... Zašto ne u Azerbejdžanu? Nije Zapad odgovaralo. Jednostavno, da je Zapad odgovarao, recimo, i da je vlast krenula da reaguje na isti način protiv tih demonstranata, to bi odmah bilo evo vidite, mi osuđujemo vlast, šta radi, kako se ponaša, bili bi ogromni pritisci kao što su postojali u drugim slučajima, međutim u ovom slučaju vlast Azerbejdžana je shvatila signal, zapad ne reaguje, počistimo demonstrante. I to nije naravno u stvari nelogično jer oni su spremni da ostanu na vlasti po svaku cenu, ako pogledamo recimo i na zapadu i tamo kad su protesti suprotno interesima vlasti, oni ih jednostavno počiste, to je doživeo Occupy Wall Street pokret u Njujorku, gde su ih kao đubre počistili. I tada niko nije govorio o tome kako Amerika krši ljudska prava, kako Amerika ne dozvoljava mirne demonstracije, a to su zaista bile više nego mirne demonstracije. Ne, oni su ih počistili i signal je, naravno, ako se mi ne budimo, slobodno ih počistite. Kako bi rekao Čamski, mi, a pod mi podrazumijeva Ameriku, znači Washington, pa ne mrzimo mi diktatore, nego samo one koji... nisu sa nama. To je baš njegova rečenica. Evo, pa dobro ljudi, ja imam bezbroj pitanja za njega, ali moram na nekoj točki da predam vama riječ, pa ću tu sad biti moderator da gledam ruke. Je li tamo? Ne, nije tamo. Samo je dizao kiša. Dobro. Možete postaviti neka pitanja. Posljednja će biti moje, ali evo, slobodno. Ja bih konstantirao, Miroslav Tunjak. Nismo bili u kontaktu. E, Miroslav, pozdrav. Ja vidim problem društva u kome, ja ću na srpski, pošto mi je to i materni jezik, vidim problem društva u tome jer mi živimo u sistemu koji proizlazi iz 18. veka, a izmislili su ga u Westminsteru, zove se predstavnička demokratija, jer oni su nekako došli do saznanja da u Francuskoj kraljevi ostali su bez slava i dali su onda mogućnost ljudima neki privid, kao, evo ljudi, izvolite, vi možete da odlučujete i svo odlučujete, ali ipak svaki prime minister može da dođe kod nas u Westminster i da nam se prikloni i mi smo oni koji dajemo posljednju reč. Znači, mi od 1991. godine živimo u sistemu predstavničke demokratije, živimo u sistemu gde mainstream novinari, bukvalno, korespondencija mene i Jelena Aršić sa Slovenske nacionalne televizije, koja kaže da
ja se sa tobom slažem, mi lažemo i zavodimo, ali hoćeš li mi ti naći posao? Znači, šta je nama kao društvu da uradimo, da se promeni svakidašnica? Moje mišljenje je da treba da se pravo vratimo, kao što je bilo tamo gore u filmu, videlo se, 79% ljudi vratilo bi socijalizam, ili ako kažemo današnjim rečima, direktnu demokratiju, participaciju. Evo, ja bih samo kratko komentarisao. Činjenica da su mnogi ljudi u Srbiji, pa i u drugim državama u regionu, pa možemo slobodno reći u svetu, sve manje i manje veruju u demokratiju i veruju u izbore kao način promene sistema, ali mislim da i ono što ja uvek kažem ljudima u Srbiji je da demokratija funkcioniše ako su izbori svakog dana. Dakle, svakog dana mi pravimo određene izbore. Dakle, pravimo izbor u smislu kada uđemo u prodavnicu, šta ćemo da kupimo. Pravimo izbor kada vidimo nepravdu ili vidimo da nešto političari rade što nam se ne sviđa, mi pravimo izbor da li ćemo da ćutimo ili ćemo nešto da preduzmemo po tom pitanju. Dakle, onog trenutka kada mi izbore stavimo da su svakog dana i da smo mi svakog dana spremni da jedan deo svog života, ne sad da samo to radimo i ništa više, mora se i raditi, mora se i živeti od nečega, i mora imati razonoda i tako dalje, ali ako jedan deo svog dana odvojimo ka tome da vršimo pritisak na određene institucije da se stvari koje ne valjuju promene na bolje, onda ćemo živeti u nekom pravednijem društvu. A sve dok su građani u apatiji i ta apatija se vrlo namerno kreira. Ja uvek volim da navedem jedan primer. Ja dok sam radio emisiju Revolucije na Happy televiziji u Srbiji, to je televizija sa nacionalnom frekvencijom, 2 godine sam radio na toj emisiji i sećam se jednom kad smo radili anketu, ako pitali smo građane na ulicama Beograda, već se ni ne sećam šta je bilo pitanje, ali sam sreo jednu Belgijanku, jednu ženu iz Belgije, koja je govorila srpski, živjela je u Srbiji dugo vremena i ja sam iskoristio priliku da je pitam, pa recite nam šta vi mislite o srpskom mentalitetu u poređenju sa belgijanskim, odnosno belgijskim. I ona je rekla, pa znate kako, mi u Belgiji, kada, pogotovo mladi, kada su nezadovoljni nečim, oni uglavnom izađu i bune se, i protestuju, i prave performanse, i sindikati naravno izlaze i zablokiraju neke gradove, i vrše pritisak na vlast da neke mere povuče ili da promeni. A kod vas u Srbiji, odnosno tu u Srbiji, vi ste pasivni, samo odete u kafanu, napijete se, popijete rakiju i to je to. I onda psujete televizor umjesto da izađete na ulicu i da nešto preduzmete po tom pitanju. Da budete aktivni, da protestujete i tako dalje. Ja sam pomislio, super, to je otprilike presek kako neki ljudi doživljavaju demokratiju, kako neki ljudi pogrešno doživljavaju demokratiju. I u tom smislu sam ja to upakovao u emisiju, i to je bilo možda 2 minuta od cele emisije, kako ona to lepo i Saša to objasnila. Ja sam predao emisiju na emitovanje, kada se emitovalo na televiziji, taj deo je isečen. Dakle, televizija je isekla taj deo. Zašto? Sigurno ne zato što je to toliko beznačajno da ne bi moglo nikakav uticaj da ima. Ne, nego se nadležni i mainstream mediji boje takvih izjava. Zato što onog trenutka kada građani shvate da oni imaju moć i da nije sve izgubljeno, tada će stvarno da se desi neke promene. A ne kada ovaj ili onaj dođe na vlast. Nije bitno ko je na vlast u suštini. Na nama je da mi vršimo pritisak, čak i ako smo glasali za nekoga, da kažemo, ovo nije zašto smo glasali i želimo nešto da se promeni. Ako treba, odmah. U Argentini, za vreme velike finansijske krize, početkom 2000. godina, oni su izmenjali nekoliko predsednika u roku od 2 godine, jer su jednostavno rekli, ako ne uradite odmah ono što treba da se uradi, svrgnućemo vas. I tada je 6. ili 7. po redu Nesto Kišner shvatio da ako on nešto drugačije ne preduzme, da će završiti kao ovih prethodnih nekoliko, i tada su se promene počele dešavati. Tako da, to je ono što je nama potrebno, da mi malo budemo direktniji u toj demokratiji. Mogu ja da postavim jedno pitanje sad? Jedno pitanje moderatora. Izvoli, Jaša, molim, samo slobodno. Evo, pa onda kad napravimo to promjenu, šta se dešava onda dan posle? Kako ćemo izgraditi taj network, tu mrežu, tu neku snagu ljudsku koja može u stvari promjene da ustvari, neku političku snagu, neku snagu koja ima
inicijativu. Dan posle moramo da se ponašamo kao i dan pre. I to je ono što ljudi u SR Jugoslaviji, odnosno Srbiji i Crnoj Gori nisu shvatili posle pada Miloševića. Oni su mislili, sad je gotovo, uspeli smo, otišao Milošević, neka stigne raj. I naravno to se nije desilo. Ali što se tiče organizovanja i kako mi možemo da utičemo na stvari, ja uvek volim da ispričam, pošto meni često mladi ljudi prilaze, jako mi je drago zbog toga i drago mi što i večeras u publici ima dosta mladih, meni često mladi prilaze da me pitaju, dobro, videli smo tvoje filmove, slažemo se sa suštinom, nije potrebno sa svim aspektima da se slažete, naravno sa nekom suštinskom porukom se slažu, i želimo nešto da preduzmemo, šta da radimo? I ja onda volim da im ispričam, i onda naravno uvek i kažu, šta da radimo kada većina ne misli kao mi? I ja uvek volim da ispričam priču o Titaniku, sad zamislite vi da ste na Titaniku. I Titanik je udario u santu leda i on će da potone. Vi imate svest o tome da će Titanik da potone. A vi umete da pravite čance za spasavanje. I popnete se neko uzvišenje i kažete, ljudi, Titanik će da potone, ja umem da pravim čance za spasavanje, ko će da mi se pridruži i da se zajedno spasimo? Nićete na tri vrste ljudi. Prva vrsta ljudi će da kaže, šta, gde, kako, brod, led, pogubljeni skroz. Druga vrsta ljudi će da kaže, nemoguće, Titanik ne može da potone. I treća vrsta ljudi će kaže, jeste, u pravu si, hajde da gradimo čance da se spasimo. Naš problem je, čini mi se, o tome što mi previše vremena gubimo na ovu prvu i drugu grupu ljudi. Ove koji su pogubljeni, pokušavamo da prodramo, alo bre čoveče, vidi šta se dešava oko tebe, ovu drugu grupu ljudi, ma potonuće, vidi kolika rupa i tako dalje. Umesto da se fokusiramo, da sa onom trećom grupom stvaramo kritičnu masu. A kako se stvara kritična masa? Uvek volim da ispričam priču o 10.000 majmuna, ne znam da ste čuli za tu priču, naime, naučnici su želeli da provere koliko je potrebno vremena da se obnovi život na nekom prostoru nakon što tamo detonira atomska bomba. I oni su uzeli 10.000 majmuna i odneli ih na jedno ostrvo na Pacifiku godinu dana nakon što je tamo detonirala atomska bomba. I otkrili su da se radioaktivnost nije mnogo zadržala u vazduhu, jedino što su se radioaktivne čestice zadržale na dlakama od kokosovog oraha koje su majmuni koristili za ishranu. I od tih 10.000 majmuna oni su uzeli 10 majmuna i naučili ih kako da peru kokosove orahe u obližnjem potoku. I u početku je to radilo 10 majmuna, pa 20, ostali su videli, pa 30, 40, 50, 60 i tako dalje. Ali zanimljiva stvar se desila, kada je 100. majmun počeo da pere kokosove orahe u obližnjem potoku, svih 10.000 je to počelo da radi simultano. I to se zove kritična masa. Dakle, način na koji će se promen desiti, nije da mi čekamo da se većina osvesti, i da oni spontano izađu na ulicu, jer to se neće desiti. Potrebno je da se mala grupa dobro organizovanih pojedinaca ujedini, udruži, oni koji su svesni, i da povedu. I da jednostavno oni čekaju da se stvori, da delaju i kroz to delanje čekaju da se stvori ta kritična masa i u tog trenutku će ovaj iz prve i druge grupe ljude da padnu kao domine i tako se dešavaju promene. To nije neka moja ili bilo čija druga mudrost, to je način na koji su se promene dešavale kroz istoriju. I ja mislim da mi u tom smislu treba da budemo aktivni, pre svega mladi ljudi, da se povezuju, da pružaju otpor, da svojim primjerom pokazuju da oni jesu protiv ovog sistema u kojem živimo i oni će doživjeti uspeh. Šta god vi mislili recimo o pokretu Živi zid u Hrvatskoj, koji predvodi Ivan Vilibor Sinčić, oni su uspeli za 3 nedelje kampanje sa budžetom od 3.200 evra dobiju 16,6% na izborima. I to je izuzetno velik uspeh. Zato što su oni nisu samo pričali o tome šta treba se desiti, oni su išli tamo i bili spremni da ih policija hapsi i bili spremni da se žrtvuju da bi zaštitili porodice, oni su sa reči prešli na dela. I to su ljudi prepoznali. I zato mislim da je važno da sagledamo na neki način svoj život i da se pitamo, pošto svi smo mi smrtni, i svi znamo kako će ova naša priča da se završi. Ali, pred kraj života, da li ćemo stvarno moći da kažemo da smo živjeli slobodno, ili smo bili robovi? Ili smo stalno se plašili da možda se nekom neće svijeti ako mi prozborimo slobodno ono što osjećamo? I možda nećemo ni uspeti. Možda u toj našoj borbi ne uspemo. Ali ja verujem da će tamo negde da bude zapisano da se tamo neki Boris Malagurski, Erik Valenčić, Jaša Bizjak, da su se oni borili za neko bolje društvo. Možda nisu uspeli, ali su dali sve od sebe. I za mene je to sasvim dovoljno.
nikakav osjećaj za vrijeme, ali 100% još neko pitanje moglo bi proći, o? Još jedno. Još jedno? Ako ima još neko pitanje iz publike, evo, ima tamo gospodin, izvolite. Dobro. Prašao bi sam jednu stvar, kad se tiče same strukture filma, a me razumete... Pomoj ja sam prevedu. Do sada da. Ne, ne, pa mogu ja i ovako, pošto sam za ove generacije, kad nisam učio što je jezike tu, htio bih vas pitati, taj film je dosta interesantan, šara po svim tim, situacijama koji proizlaze iz duše i u sebi, samo jedno. Zašto niste ništa napravili u Sloveniji? Hvala za to pitanje. Niste prvi koji mi je postavio pitanje da nisam ništa o Sloveniji govorio, da nisam ništa o Bosni i Hercegovini govorio. Mi živimo dobro. Vama je super, jel? Pa nije bilo potrebe, da. Evo, reći ću odmah vrlo jednostavno. Prvi deo filma, ne znam da li ste imali priliku da vidite, ima na YouTube-u ako želite da pogledate. U prvom filmu sam između ostalih intervjuisao našeg dragog Erika Valenčića, koji je govorio o situaciji u Sloveniji i dobar deo filma se bavi Slovenijom, ima i anketa jedna u kojoj smo snimali u Ljubljani, ja sam bio tu pre 5 godina kada smo snimali to, tako da temu Slovenije smo obradili u prvom delu. U prvom delu nismo obradili recimo uopšte temu Makedonije, pa sam nekako gledao sve u globalu, ajde sad ćemo u ovom delu malo da se bavimo Makedonijom jer smo već Sloveniju u prvom delu i nisam želao da se u tom smislu ponavljamo. Ali svakako je primetba na mestu, slažem se, mogao sam, makar u par rečenica da ubacim Sloveniju u tu priču, ali eto opet u globalu, Slovenije ima u prvom delu i slobodno možete da pogledate i taj film. Jasno, shvatio sam pitanje, hvala puno. Samo bih još dodao da sutra u delu bi trebalo da izađe jedan intervju sa mnom gde sam malo se dotakao i Slovenije kao tematike, tako da eto da se iskupim malo što nema u Sloveniji u filmu.
A što se tiče toga zbog čega nema takvih pokreta, postoji u Hrvatskoj jedan isto pokret koji se zove Radnička fronta i oni pokušavaju isto da neke stvari promene. U Srbiji u ovom trenutku, nažalost, nema takvih pokreta. Zašto? To se samo može, po mom mišljenju, objasniti tom kreiranjem te apatije gde se stvara jedna atmosfera, za razliku od one koja je postala ranije, gde su mladi bili na čelu promena sistema, oni danas, nažalost, sve više gledaju kako da se što bolje uklope u postojeći sistem. Postoji, naravno, i kulturna indoktrinacija u tom smislu, gde se plasiraju filmovi, recimo u Srbiji, i umetnički projekti koje dobijaju podršku i Ministarstva kulture i raznih drugih državnih institucija, koji na svoj vrstan način pljuju Srbiju i pljuju sve što postoji u Srbiji i pokušavaju Srbiju da predstave kao jedna rupa bez dna, gde nikad neće biti bolje, dakle, bolje da se ne trudimo, bolje da što pre pobegnemo. I to je jedan način razmišljanja koji se plasira i kroz medije, i kroz umetničke projekte. Najpopularniji u društvu su, nažalost, oni koji pljuju Srbiju, a ako mi samo vidimo ono što je negativno, naravno, kritika je uvek dobrodošla, ako je konstruktivna, ali ona nije konstruktivna u Srbiji, jer niko ne kaže ovo ne valja, hajde to da promenimo, nego samo kaže ovo ne valja, ne vredi ni menjati, jer se ne može promeniti. I to je ono što je izuzetno destruktivno u srpskom društvu i zato mislim da još uvek nema te neke svesti koje je neophodno da bi se nešto promenilo na bolje, ali to ne mora da znači da se takva neka organizacija neće pojaviti u nekoj skorijoj budućnosti i svakako jedan od mojih cilja sa ovim filmom je da pokušam, ako ništa drugo, da povežem te mlade ljude koji možda razmišljaju na taj način, da ih ohrabrim, da kažem da ima rešenja, ima načina da se stvari promene, samo je potrebno da, opet kažem, malo ih ohrabrimo, da ih povežemo i verujem da će se neka takva organizacija, slična pokretu koju ste spomenuli u Sloveniji, pojaviti u Srbiji. Nije pokret. Stranka, svakako. Dobro, tamo ima još jedna ruka. Dobro, hvala za vaš komentar. E, ovako... Jeste li znate zašto, ja moram da odgovorim na srpski, da se razumijemo svi, ali pa naši političari, da se oni ponašaju kao da su suvereni, da vladaju u nekoj suverenoj državi, ja mislim da nije to baš tako, pa sad kad dolazu recimo ambasadari koji jako dobro znaju kakva je politička situacija u toj državi, pa ponašaju se kako se mogu, u tome je stvar. Ali ja bi, recimo, na toj, osim ako bi ti još nešto dodao tu,
Ne. Ja bih na toj tački završio, pošto jako mi se sviđa, otvaraju se neke debate. Mi imamo sad i druženje tu malo neformalno, onako, i možemo da nastavimo sa tim debatama u širšem društvu. Ja bih postavio samo posljednje jako kratko pitanje. Borisu, reci mi ono, koji su ti planovi i gdje će možda biti, gdje će biti tvoj film prikazan, znači sljedeći put? Gdje je sljedeća projekcija i kada? Pa evo, odgovorit ću prvo drugi deo, sljedeća projekcija će bude u Sarajevu, u ponedjeljak 18. maja, sada, za par dana, bukvalno, i bit će u istočnom Sarajevu u utorak, odmah sljedećeg dana, 19. maja, pa ako neko poznate tamo, pozovite ih. Biće i u Beogradu, na Ekonomskom fakultetu, mada je bilo već nekoliko projekcija u bioskopima u Beogradu, 50 dana se davalo u bioskopu. Biće sad u sredu na Ekonomskom fakultetu, što će vjerojatno bude vrlo zanimljivo i jako me rada da vidim šta će studenti Ekonomskog fakulteta, koji su mahom neoliberalno raspoloženi, kako će oni da reaguju na film, tako da moram da se dobro naoružam za tu debatu. Što se tiče budućih planova, ja planiram da snimim i treći deo Težina lanaca, i to će da bude trilogija u kojem ću malo dublje, sad ne mogu preterano mnogo da otkrivam čime ćemo se baviti, da ne bih onemogućio sebi da dođem do nekih intervjua koje sam planirao, ali svakako ćemo ući malo dublje u tu tematiku kako ljudi mogu da se organizuju. Mi smo samo kratko naveli na kraju ovog filma da protesti trebaju u način života, ali u trećem delu će zaista da se dublje uđe u tu tematiku, da opet, kažem, damo operativne neke podatke mladim ljudima koji žele nešto da pokrenu, bilo to stranka, pokret ili bilo šta, jednostavno da delaju u tom smeru. I u tom smislu bih samo hteo vrlo kratko još jednom da napomenem da ogromna većina budžeta, ali zaista skoro sve, od budžeta se skuplja pomoću donacija. I donacija običnih ljudi širom sveta, ljudi poput vas koji žele da podrže ovo zato što velike korporacije nas neće podržati, to je činjenica, niti bi želeo da nas podrže. I zaista, ukoliko ste u mogućnosti i želite da podržite moj rad i ekipu sa kojom sarađujem, postoji ovdje sa strane jedna kutija za donacije, ova bela kutija, izmaknut ću je da možete da vidite. I meni bi zaista iskreno značila ta podrška da nastavimo da radimo, da nastavimo da budemo nezavisni, u tom smislu, a ne da neko dođe pa kaže, evo daćemo vam velike pare, pa moraš da staviš to i to u film, ja to ne prihvatam. Želim da nastavimo da radimo kao što smo radili do sada, te ako ste u mogućnosti, eto još jednom samo da vas pozovem, da pomognete i donirate koliko možete. I za kraj bih samo još htio da se zahvalim još jednom od srca Eriku Valenčiću za moderaciju i što je pomogao i u prvom delu filma i bio jedan od aktera, odnosno intervjuisanih. Hteo bi najviše da zahvalim i Jaši Bizjaku što je omogućio da ovo večer bude veliki uspeh i da ti kažem da si odradio fenomenalan posao, ponosim se tobom i verujem da zaslužuješ jedan veliki aplauz. I da se zahvalim naravno i ovaj, to sam kažem, slovenskoj kinoteci, što su omogućili da ovo večeras bude realnost. Hvala stvarno svima koji su podržali ovo veče i omogućili da se ono desi. Vidimo se, nadam se, opet nekom prilikom, neki sljedeći film, i opet kažem, ako možete da pomognete, pomozite. Hvala vam. Boris, malo Boris.